Dobar dan. Ušli smo u 9. mjesec i moja bašta već poprima onako jesenji izgled. Više nije tako bujna, ali i dalje imam paradajz. Imam čeri paradajz. Tu je i paprika. Moram da priznam da nikad nisam imala ovako lijepu papriku. Bilo je tu i krastavaca. Momentalno ima tamo neki mali. Ali, da, i dalje imam rasad lavande. Iako mi je lavanda, sva koju sam bila pravila rasad, jako lijepo uspjela i primila se. Ali ovdje imam peršun. I to je peršun lišćar. Zašto sam pravila, odnosno sadila, sejala ovaj peršun? Zato što sam pre nekoliko godina koristila i pila čaj od peršuna. Čaj od peršuna je dobar za sve ljude koji imaju problem sa kamenom u bubrecima. Znači, ako imate problem sa kamenčićima, sa peskom, sa da eto malo morate da pročistite kanale, onda se pije čaj od peršuna. I sada u toku leta moram da priznam da sam ja njega redovno šišala. Vrlo često sam pravila i neke soseve. Ispadnu jako ukusni i fini. A sada ću da ga ošišam malo više. I da stavim da se suši. Operem ga. Ovako vežem i stavim da se suši. To će da traje nekoliko dana. Sad ajde, ne mogu da tvrdim koliko. Tačno, u svakom slučaju, kad se sve to lijepo osuši, dobit ćete suvo lišće peršuna i možete da pravite čaj. To izgleda ovako. Vrlo jednostavno i jeftino možete da kupite ove cediljkice male. Unutra stavite lišće suvo. Zatvorite. Stavite u šolju, prelijete vrelom vodom i dobili ste čaj od peršunovog lista koji je jako zdrav. Znači, popijete u toku dana jednu šolju, pa tako recimo mjesec dana, i očistite kanale, očistite bubrege. Deluje, radi. Ja sam imala problem, ja sam čak išla i na razbijanje kamena. Posle toga sam pila ovo i s vremena na vrijeme pijem. Tako da probajte. U svakom slučaju, ja sam danas moju šolju popila. Ovo sam već pripremila za sutra. A sada idem u berbu. Ovo je otprilike treća voda kroz koju sam provukla ovaj moj peršun. Odnosno, padale su velike kiše i dosta se isprska od zemlje, a nije fora baš ni da zemlju stavimo sebi ukus u čaj, odnosno da imate ukus zemlje kad skuvate čaj. U
u svakom slučaju, znači dobro se ispere i posle se stavi, proberete ako ima nekih tih žutih listića, suvih grančica, grančica koje nemaju na sebi ništa, to lepo sve stavimo sa strane. Ja uzmem gumicu, najobičniju gumicu i vežem ovako. Ovdje mi nešto viri. Kroz tu gumicu posle provučem i ovako ih okačim da se suše, da se ocede. Suše se na tamnom mestu, znači ne negdje gdje direktno sunce udara, bilo bi dobro da ima promaju. I da, znači vi možete da odete i da kupite čaj, ali sad sve veća je tu polemika kakve se sve pesticidi koriste i kako se sve to prska i da li je to baš organski, zdravo, ne znam ja. Isto tako ja ne mogu da vam tvrdim da će vas izleči. Ja znam na mom primjeru da je meni pomoglo. Odmoći vam sigurno neće. Znači, bukvalno u mojoj bašti ja znam da nisam prskala sa ničim. Ne peršun, nego ništa što je bilo zasađeno u mojoj bašti. Znači, nikakvih pesticida bilo nije. Lepo ga vežem u 2-3 snopića i stavljam da se suši, da imam sljedećih mjesec dana malo da pročistim svoje bubreštiće. Evo, ovo je broj 2. I imam još jedan. Dok god perete i dole vidite da ostaje zemlja, znači da to baš nije dobro oprano, i ovaj, dodajte još, provucite ga kroz još jednu vodu da izbacite zemlju. I to je to. Sada znači se suši i posle toga samo ga izmrvite ili ga iseckate kako vam je zgodnije i pravimo čaj. Pozdrav!